Poučne priče. Prisutnost. Došao mladić k učitelju pa ga upita: koliko će mi vremena trebati da postignem prosvjetljenje? Učitelj odgovori: 10 godina. Mladić je bio iznenađen. Tako dugo? Upita s nevericom. Učitelj reče: ne, bila je zabluda. Treba će ti 20 godina. Mladić upita: zašto si udvostručio broj godina? Učitelj odvrati: sada mislim, u tvom slučaju treba će 30 godina. Gde trebam tražiti prosvjetljenje? Ovde. Kad će se dogoditi? Upravo se sada događa. A zašto ga ne osjećam? Zato što ne gledaš. A šta da gledam? Ništa. Dovoljno je da gledaš. U šta? U bilo šta na čemu počivaju tvoje oči. Moram li to gledati na poseban način? Ne. Dovoljno je običan način. Ne gledam li uvek na običan način? Ne. Zašto ne? Zato, da gledaš, moraš sav biti ovde. Ti si uglavnom negde drugo.